estetska hirurgija. Opet ja o estetskoj hirurgiji, zato što je estetika postala imperativ 21. veka. Ne možete sebi dozvoliti da izgledate traljavo. A drugo, ni priroda nije stvorila baš uvek savršenstvo. U estetskoj klinici, jel kažem dobro estetska klinika, jeste vi? Nismo samo estetska klinika, mi smo prvenstveno klinika za plastičnu, rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju. Tako da nije samo estetika u pitanju. Evo, to mi je sada rekla doktorka Jelena Šukrija, koja je jedan od dvojca koji vode ovu zdravstvenu ustanovu, jer ovde se pre svega brine o zdravlju, pa tek onda o lepoti. Priroda nije stvorila uvek savršenstvo. Je li istina da su ružne žene sposobnije, prodornije i da znaju šta hoće? Možda je to bilo nekada, ali danas postoji imperativ lepote, tako da nisam baš sigurna da je tako, zato što ima mnogo zahteva za nekom diskretnom promenom, nekom upadljivom promenom, ali se definitivno osobe koje to urade, bile muškog ili ženskog pola, osjećaju sigurnije i postaju prodornije. Ja ću vam sada, dragi gledaoci i ljubitelji Suzaninog izbora, otkriti jednu tajnu. Od kako sam operisala nos, a tada sam imala 22 godine, tad je počelo da raste moje samopouzdanje. I mislim da je nos jako važan i možda najvažniji na licu. Koliko često imate intervencije, promene nosa, to jest rinoplastike, to znam kako se kaže. Obzirom da ste rekli da ste vi operisali nos, evo ja ću da kažem da je i meni nos operisan kada sam imala 30 godina. Bila je neka sitnija korekcija, ali sam vrlo zadovoljna tom korekcijom koja je urađena. Mogu vam reći da ima poprilično zahteva za operacijom nosa. Verovatno, vi znate da je svakoj majci dete najlepše na svetu i da naravno taj trend se promenio, tako da danas mnoge majke zaista žele da pomognu svoje deci i same ih dovode na operaciju i na konsultaciju. Što se tiče operacije nosa, preživjela smo obe, znamo kako to izgleda, tako? Da, zastrašujuće. Zastrašujuće za okolinu, ali je operacija potpuno bezbolna. Potpuno zato što bezbolna, se radi u totalnoj anesteziji. Operativni tok, postoperativni je potpuno bezbolan. Jel' tako? Slažemo se oko toga. Apsolutno. Neophodan je neki period od par meseci, u suštini kompletna slika nosa vidi se tek nakon 6 meseci od intervencije. I to je nešto što neko mora da sačeka kao što je u pitanju kod svake hiruške rane. Estetske operacije nosa se praktično rade od 18. godine života. Savet svih plastičnih i otorinohirurga je da se devijacija nosne pregrade ispravlja što pre, znači čim se utvrdi da se ne čeka punoletstvo, jer ta devijacija kasnije dovodi do veće deformacije nosa. Stvarno? Da. Ja sam mislila da ona samo stvara smetnje u disanju, možda se promeni boja glasa. Ona stvara smetnje u disanju, ali s obzirom da se nosna hrskavica ili koštani deo i dalje pod pritiskom deformišu i šire i da se kožu gubi svoj kvalitet, praktično dolazi do izbočenja ostalih struktura nosa. Tako da neko ima izraženu hrskavicu, recimo, sa leve strane, sa desne. Ja sam imala devijaciju i to opasnu devijaciju, ali dok mi naš veliki slikar i veliki esteta Mića Popović jednog leta u Rovinju nije rekao: "Ah, gospođice, pa vi izgledate kao grčka boginja." Ja sam htela se roknem istog momenta i rekla sam: "Ja neću da izgledam kao grčka boginja." Imala sam tako jedan, imala sam u stvari lep nos, jel? Ali sam ja imala u svojoj glavi nešto drugo. I htela sam da imam mali prečasti nos. I tad sam donela odluku i čim sam se vratila sa letovanja, ja sam otišla, tada nije bilo privatnih lekara, privatnih klinika. I tad si morao da odeš i kod psihologa na jedan razgovor, da te on urazumi ili da shvati da je tvoj problem stvarno rešiv jednim estetskim zahvatom. Da li je danas potrebno otići kod psihologa ako hoćeš na sebi nešto da promeniš, pogotovo nešto tako važno kao što je nos? Ono što je najvažnije je dobar razgovor sa pacijentom i da se pacijentu jako dobro objasni šta može da očekuje, šta ne može da očekuje. Najteže je kada neko dođe i kada donese fotografiju i kaže: "Hoću baš ovakav nos." Ne ide svaki nos u svako lice, ne može od svakog nosa da se napravi nos kakav želi neko.
Tako da ako neko to shvati i ako pristane na to i ako razume i ako je strpljiv, pacijenti budu zadovoljni. Ako nije, nikada neće biti zadovoljni. Znači, postoje osobe koje mogu da rade nos 15 puta i da nikada nisu dovoljno zadovoljni. Uvek fali pola milimetra na jednoj strani ili pola milimetra više vrha ili malo uži, tako da je najbitnije od svega je razgovor sa pacijentom. Jer na kraju dobijete, ako smanjujete nos, pa smanjujete, na kraju dobijete veliku glavu bez nosa. Što nije preporučljivo. U ostalom, kako bi se s kime ljubili ako ne bi imali nos? Zbome. Nešto mora da ostane od tog nosa. Koliko godišnje uradite operacija nosa? Sitnih intervencija na nosu, znači korekcije vrha nosa, puno. Kompleksnih operacija kada moraju da se lome nosne kosti i kada mora da se radi septum, uradimo negde oko 100 godišnje. To je veliki broj. Jeste. To je veliki broj. Yes. A koliko znam da je tu potrebna ne milimetarska, nego mikronska preciznost. Apsolutno. Ja bih jako volila da vidim ta dleta i sve te instrumente kojima se radi. Koji deluju tako grubo, a u stvari su tako fini, da. Da. I dobro što pacijent spava da ne čuje ono čukanje i lomljenje nosa. Ali to zaista ne boli čak i ako se radi u lokalnoj anesteziji. Da. Stvarno? Zaista. A tako blizu svega ovde? Sve to blizu, ali kad se da dobra lokalna anestezija, to ne boli i to traje vrlo kratko. Ne mogu da verim. Da. Ha? Nećemo probati. Nećemo probati, nema šta više da se proba. Nema. Šta ostaje nego da vam preporučim, a ovo je Suzanin izbor, da pre nego što uradite bilo šta, bilo kakvu promenu na svojoj glavi ili svome telu, sad govorimo o glavi i nosu, dobro razmislite i odaberete odgovarajuću ili najbolju kliniku gde to možete da sprovedete u delo. Mi smo ovaj razgovor vodili u klinici Orea. Pa lepo vas i pozdravljamo, jer Orea znači lepo.